Gledao sam, zato sam i čekao, brate, da se završi G2 da upalim stream. Nisam znao da igraju pola dva, ali dobro, tu smo danas do Lige šampiona sigurno. Jo, je pola. Jo, nemoj uzeti oni te, brate, zato što se kurče. Pa nam. Ili? Oni uzimaju te, ja mislim. To ti kažem? Ma da, ovo te mapa. Zašto Fortuna? Bilo znojenje, bilo je joco, brate, iskreno, na trenutak. Ja ću da pilujem. Ja bih za midle. Ja mogu isto, bilo šta. Ja bih ostao B, brate. Hajde, igrat ću ja. Johnny, hoćeš B ili... Biraj. Ajde, idem B. Ajde. Da ti ne čuvaš mid, brate, u regnumu? Čuvam. Vidiš, što je dobar čovjek. Pecam B. Tikuj mid 1. 3 trče mid. Možda pade u kon, možda pade u kon. Pa. Pao, jedan. Dođi da raširim. Aj, aj. Mislim da je u prozoru i dalje. Ne, vrata. Vrata je, što je? Dođem ja vrata. Vrata zadnji. Prozor, bravo. Bravo. Easy feed. Dinkujem ga kroz rupu od lika. Bravo, bre, momci, bre. Brabe, braje. Astralis isto zgazio face, to sam isto gledao, brate. Gdje ga je Lautrex? Idem na A sa Kalom. Daj mi moli. Daću ti. Ja ću. Dobro. Mare, odo jako... Da ti smoka mislim tamo. Ma da, bre. Smoka mu i pred Jaminom. Smoka je što bi možda prešao u smoku. Želim kad sam pred Jamin. Polo? Pa da. Mid 1, desno. Pa ja. Opa. Bravo. Ovo si ga saubio, bre. Mid 1. Mid 1. Pa ja to nisam pred. Imam ti flash za B, ako ću. Znači ovo. Tu je ja. Mid skauču. Boostovani mid. Pa. Dvojica posljednje bile boostala na mid. Ispred B. Evo ti flash, mene. Da, ja iz. Ode desno. Voda pita. A, jedan, jedan. Bravo. Možda sam ga razbio ovdje. Bili full, ne? Ja mislim da da. Ne, Echo, ima Deagle. MBK ima Deagle. Samo da su Deagle bez ičega. Da li ste razmišljali o tome da prodate svoje skinove, a da to nije preko Steama? Ukoliko jeste, imam pravo rešenje za vas. Sell Your Skins je najbolji sajt ukoliko želite da prodate svoje skinove. Imaju dosta načina za isplate, kao što vidite i ovde, PayPal, banka, Skrill, Visa, Crypto, sve što vam treba. Ulazite na sajt prosto i jednostavno, sign in with Steam. Kada uđete na sajt, dobit ćete cene za svoje skinove koje možete da prodate instant. Veoma dobro. Dobra strana ovog sajta je da što više prodajete skinova, to imate više bonusa. A također, uz pomoću linka u opisu ili ovde bonus kod, ukucate Rema i klejmujete, dobijate još 5% bonusa. Sve to brzo i jednostavno. Kliknite na link u opis ovog klipa, meni poprilično znači. Prodajte svoje skinove ukoliko želite, a mi da se vratimo na video. Da napadnemo nešto, Marko. Mislio sam ja da izletim B main, daj mi... Ajde, probajte B mini. Idi flash, ajim tamo, Loki. Evo ti još jedan flash ovdje, daj. Idite sobno svoj četvora tamo, daću ja smoke na mid. Daću ja smoke na mid. Dvojica pušaju, dvojica igrate side. Baci flash. Ode. Pao, bravo. To je to. Samo jedan bio. Jedan je sad daleko. Idem ja mid, imam bomba. Evo Voltrox, brate. Malo da se igra counter posle G2, brate. Malo ja da ga gazim. Pejs nije znao, da. Kona, Mare, možda dođeš sa mnom. Dobro, vidjet ćemo, Astralis, znači ovaj... Ovaj device mora da se pokaže, brate, za Astralis. Primimo. A bind... Nema kon. Nema voda. MBK je mid. Mislim da je sam. Ulaze K, idu A. Bro, bomba. Sam čuvaj mid još jedan. Aj zajedno, dođi. Aj širi. Bravo.
Bravo, Kalo. Maci Kalaš. Fire Serpent. U, evo ga, radi Bimt. Glava za glavu. Bravo, momci! Za Kalaš, jači. Well played, guys, nemaju pare sad. Mislim, imat će tekove nešto, pazi da se ne zarašuju mid. Da, da. Da ću molotov ja odmah za mid. Ej, ja neću da ulazim sad u formu. Daj ti, imaš bolji stomp. Ajde. Ostaću u blizu sajtu. Vrati ću flash preko. Ja na stepa. Smoka mi je kol. Vada, vada, kol konek. Da, da, dođe B. Jedan je za... Hoćeš smoke, Rema? Paci. Imam ti ja B main, Mare. Lost smoke. Ajde, ja... Da, ja sam tamo B. Još jedan mid. Gdje? Desno. Pazi boost gore. Daći ti flash, to je znači u desnu stranu flash. Ajde baci. Može konda bude. Desna strana B, ja pa. Pao, mid. Jedan ispred, da. Nisam vidio ništa B, ljudi. Možda još jedan ispred, da. Ispred B nisam vidio ništa, osim ako se krije. Možda je kond, mogo. Overage. Bravo. Good job, good job. Francuski stack, da da. MBK, brate, ovo je onaj Jerome. Mada ovo je onaj menadžer, ovaj nije jak. Ali MBK je jedino jak ovde, brate. Champion je Dreamhack Winter, real, baš to. Pa igrao je. Skoro 2 godine. Benchovanje. Pa ne znam, zašto nije još. Ajde. Možda hoće brzo mid. Ispred B, jedan. Ispred A, jedan. Jedan ispred A. Jedan kona? Ne. Dva ispred A, dva ispred A. Treba će mi pao. Dolazim. Pustio sam mid. Krijem se ovde. Hoćeš da pušamo u B? Pa mogu flashiti da ako hoćeš. Ajde dođi na kod. Kako ti mi flashe? Hoćeš flash? Čekaj na još. Rekao sam. Primi mi flash, čekaj. Ljudi, pustio sam mid, oznat. Hvala ti sada flash. Hoćeš ispred tebe. Flash mid. Ne vidim ništa ovde. Ništa B. Možda idu kon. Mare, budi im B main. Da, da. Ne, prišao iz kona main. Pusti mi, tuti će mid. Da. B play. Da, da. Ja sam main. Dobro, čekamo tebi da se, javit ću se ja iz tempa. Ne vidim jail. Ovo ram sve. Jail uvijek. Pa, jail. Sajti ne vidim, kon pro, verovat. Možda se te. Ne, sajtu. Ne, ne, tvoje dve prijave su nas, brate. Ne vidim jail, pada jail. Ne vidim side, pada i side. Ne vidim od maina u ušu. Ne vas, ne vas, daj. Lagano. Ja vam preživao samo. Možeš da baciš moli pa da ti držim flash? Baci smoke. Hajde. Jedan ispred B. Premio. Ajde, jebi ga. Da, da, pustaj se, pustaj se. Pa, bravo sam. Sigur bi izlađajem, ja. Daj mi smoke. Daj. Evo, pođi. Mid. Pa, B1. Mid i dalje. Gram ti boost. Smokujem. Flashom B main. Idem ja ka A. Ajde. Flash ovdje sa A. Idem molotovu ispred A maina. Pa stavio se to smoke. A, laki. Još jedan smoke. Jedan ispred A. Jedan čovjek ispred. Gledam ti ja, gledaj platformu, gledam ti ja blizu smoke. Ništa mid nema. Evo izvučamo se malo. Dođite ka A. Ja ne vidim vodu. A ja izvuču.
taj lik nije ka nama, sa. Mogu da prođe mid? Ne, a? Ne bi trebalo. Pa, saj. Da. Sam pet za Furiju, ili da? Top. Kupite head armor ako nemate. Mislim da imaju pištolje. Daj Rema, daću molotov, daj ne idu dna, daću ja. Ajde. Ako zarašaju. Ajde. Ajde. Flasham ja. Igraću iz najgore. Možda pa da daj. Da, da. Bravo. Nice. Ište jedan u gore u onom, gore da smo ispred B. Ne, ne, ne. Ispred B, iza smoka. Možda u bojci. Mogu u smoku. Ispred B je jedan. Pa, jedan, još jedan. Još jedan u smoku kod tebe. Ide flash na desni. Livo, baš, baš livo. Moguće da me ubijaju. Ja, moguće da me lupi. Vektiz. Nice. Airdrop. Brate, šta su radili B main? Ništa, a? Ništa, brate, ne igraju. Redko kad jednom priđaju. Samo ja. Aj, istrčat ću, brate, no suvo da pokušam da uzmem duel. Ja na jedan. Ajde, idi ti Marko s njim ako hoćeš. Ajde. Daj mi ja smoke. Aj, ostaviš ti moli negde tu u sajtu. Padne mi ja da sam smoke. Moš mi smoke isto ostaviš. Ostavio sam i ja. Evo ja. Top, top. Desno gore, desno gore. Slabi rastar. Je to taj? Da, da, dobro, ja i ti da pušamo. Imam ja B main. Dao sam raidove na mid. Očekaj. Sprda, ispredaj. Gori, gori, da, da. A ko će igrati za stu, bet, imam ti flash. Može komplo. Sad ću sa smokom, ali. Možda preuzmu nazad, brate. Jel te vidi iz konektora? B main. Mislim da je ušao lik prozor mid. Ušao je komp. Palim ga komp. Ispredaj. Da, sam dao sam smok. Evo ja. Ušao mid od desna. Smoke ali mid. Ja ću idem B push. Da može, priđi da širim. Ajde, tu sam, tu sam. Ništa. Ništa B, B čisto. Pazi ja. Ispred A, voda jedan. Pušem kon ja. Pa će fula da bude. Ovo ja, ovo ja, ovo ja. Idi. Pa si otišao, Juro? Pa si otišao, skroz. Nisam mislio da će oni pušaj kon. Pa kažem ti da su A, brate. AWP ovde. Blizu da. Još jedan blizu levo. Nisu bi AWP. Dobro, kill nade. Daj. Staj ti blizu levo. Dobro, igrao je dobro Inferno Nikola, iskreno. Anti, anti. Flank, Juro, ti si mi najbliži lik koji je pored mene. Da, ali nema bombe nikad. Pa, budi s njim sa mnom. Brate, budi sa mnom, igri sa mnom, jebate. Dobro, iziri, iziri. Dajte, dajte. Dajte, nalazu, dajte pušku, dajte pulasku. A, nešto lomi, neko lomi to, brate. Samo pa lako. Igre, obično. Bez da lozi. Prve runde. Jesi, neco. Daj moli. Možda će piku AWP pas. Baci flash. Ide. Pazi mi smog. Pazi AWP možda drži. Dinkovo sam mid. Napreduje. Pao. Bravo. Još jedan bio mid, ja mislim. Dao mu je flash. Daj ispred B. Bravo, mare. Bravo, bravo. E tako vidim, proaktivno malo. Bravo, gazi. Dajte dropić. Samo prosim, brate. Dovolim kad mi plata legne. Oooo, da častiš ba to. Malo platica, brate. Ima se za kurve i za belo sad, a?
A ne, rekao sam family friendly stream, brate. Imaš za čokoladicu i sokić. Palim ispred već. Daj, molim. Mogu middle. Palčeš jednom. Pazi. Pokao se ve. Ušao mi kon lik, popio s middle. Pao, caj. Pao, caj. Još jedan ušao mid. Ne, ništa ne sad. Još jedan mid, ljudi. Tu sam se. Ovo. Možda je ko skočio kon. Pa mogu da uđe kon, ja držim da je onako povučajno. Mogu da uđe jedan sad. Da, mogu da uđe u smog, pazi. Odim te ja. Ušao A stepenice, bravo. Nisam čuo ništa više. Može mi da mi ušete sad, a? Jan je voda, sigurno. Da, kon, kon ti skaču. Kon, kon. Oba kon. Da. Još jedan. Bravo, bre. Bravo! Bravo, doktore. Kurve i belo, zna da je najbolj se živi. Ne, šalim se ja, brate. Evo ga, drop. To su, brate, poroci. Teško makar sam, brate. Samo, brate, prirodno, ljudi. Samo prirodno. Voda, proteini, ovo ono, teretana i to, znate kako je? Može mi BK primiti, umjesto njega, a? Možda, brate. Imam flash, otišao flash iznad tebe, pazi, bum. Jedan je, jedan voda. Close B. Izvuk je. Jan je close call. Mislim krenut još da će ne znam, možda fake ovo stepove. Pušao, pušao smoku. Uuu, unlucky. Pao šta radimo ovo, brat. Izašli s kona i ispred B bio poslednji. Ne vidim ništa ispred B. Te spawn. Oće, main verovat. Zvuk. Spawn pao. Bravo. Ovo je bio B trebalo da bude. Ovo B. A ne, wow. Ide K, trči K. Pare mi, na death jamu trču K. Nije se vratio mid, tako da može k koma. A, odšao A, odšao A. Ulazi sad u main. Imam ti flash. Sam dođi sad. Da, da. Bacam flash. Za stuba. Healer. Imam molotov. Baci. Dole, dole, aj main. Ide flash. Beži. Ide mi njegov kompon. Nemam da beži kroz vodu. Može da se vrati ka tebi. Kon. Jebem, mate, gde stojim. Planta, brate, difut. Gde sam stao, brate? NC, my bad, stao sam kao retard otvoren, brate. Ti si gledao sam, brate, ali ubio me, bukvalno, ne znam. My bad, guys, sorry. Kalua, da odeš možda snajperom kon? Ajde. Ajde, baš neki kon. Mare, ja ću ti držim flasheve, brate. Ajde, možako im da faže stepenic. Samo prirodno, znači vutra. Može, Rema. E, šta? Flash za stepenic. Važi. Pika mi skoro. Kalu kaže. Šta da uzmem, lazava? Ma samo budi u jail, ja ti držim flasheve desno za BMA. Paći baš. Otišu flash. Dva mid, tri mid. Ušao je, ušli dva vrata, ušli dva vrata. Ima... Ušli... Šta je se... Ima neko još mid. Pa je ja. Napreduje CT spawn, ja. Pozdrav, Protis.
Ne znam o čemu pričate, brate. Bukvalno... Pravo, koliko znam samo, brate, pas su životinje, a? E, znaš od smog za kameru i vatru za heaven? Znamo, je. Šta dajmo? Ja to što ne gaš. A? Mogu li da... da idem mid? Ili s koje rekao, ideš ti? Idi, idi ti, hoćeš, idi ti, hoćeš. Ne, idi, idi. Da ću to promašati. Jedan kroz vodu ili? Ne, ne, ne. Al' shiftujemo kalu? Da, da. Kon pikuje, pazi. Možda vas i pušuju, kon. Mid lik. Još jedan mid. Dva pištolja i kon. Ode, moli. Kon. Pošao vatra. Kevin, Kevin. Idašo je. O. Kevin, još jedan. Može li izleđa vas? To vam sam lucky. Može li, gdje mi dođe? Ne, sad ne, sad ne, sad ne, ovo, čistio sam. Bravo. Heaven, heaven, heaven. Kamera, pola. Kamera. Kamera i Kevin. Pinkan, pinkan, Kevin. 11 delta, bro. Bravo, mci. Ostao mu jedan dinket. Uuu, kakav spawn imam za rush B, a? Ajde, kupite po vatru samo da damo za najgori i za temple. You throw pay, guys! I flashe vidim dobre da onda. Johnny, odbijem flash ja jedan, brad. Ovdje jedan flash. Platforma i side, platforma i side, platforma lik. Desno, platforma. E, imaš bombu, ja imam bombu, vrat. Tempo lik. Imamo li flash za CT? Da. Bac. Idu li stack. Hvala, idu, idu. Dva CT. I tempo bio lik. Koliko tempo? Mislim da je smog, da se dozirkuo blizu. Pa, blizu lik. Može temple posljednji. E, CT, CT posljednji. I ja pikuje vas sa CT-a. Ima deagle i full armor. Može sad mag 10. Da je... I dalje CT. Pa ne, neću. Šta te dingo? Jao. Ja je mi Fortuna... Fortuna mi to je samo majore. Da, da. Mislim za sada. Vidjet ćemo u sljedeće godine. A mislim da je onaj njegov zid. Ćao, Luka! Luka Kuka! Evo, brate, igra se face it malo protiv MBK, ako tebe što ima. Iskreno, respekt za Rimu. Kako bi isto odavde ono piše, a? Ljubi, brate. Ma nije, bre, braće, ono ne čitam zato što... možda ima dece, brate, a mi pričamo o tome, ja stvarno nisam... ne konzumiram. Da, pa, tamo vodu, a? Aj, aj, ajmo kod polom, more. Lokal iz tera. Pita. Dođi, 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 zapališ. Bubo. Držim ti provozor. Ča, zapališ? Provozor jedan tamo. Tri, još dva, još dva, još dva. Dva mi ideš, dva mi ideš. Učite, uzmite bombu. Uzmite bombu. Vratite se po bombu. To, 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 imam ja resmoke ovde za mene. Ne, vraćam se ja kao vodi. Može ti kako? Nemam potrebe, vratite se u B, slobodno. Uzis ja, dobro. Uzis, nalazim B. Može u CT smoke da vam bude. Beo sam, CT pušao. Da, side. Baš vam side. Kako je najs? Platforma, lik i side. Bravo. Backside zadnji lijevo, ja mislim CT. Ili u smoke u temple ako ga niste ubili. Platforma je ušao u temple. Plato je ušao u temple. Ja sam ubio u temple lika. Da, to je iz platoa. Onda je plato, možda desno. Plato, plato, plato. Bravo, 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 bravo. Sorry za prije, fake prije. Sorry, sorry, sorry. Bravo, momci. Imam ja da bacim. Možemo li da uzmemo mid, brate, sa molotovom levo desno i vi da se spremite A. Neko da uđe da gleda kon. Aje, idem ja mid da palim. Ja ću palim prozor. Aje, palim prozor. Idem ispred A onda. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Hvala pepe. Loša vatra moja. Hvala pepe. Aktiviraj se sa. Konja. Aktiviraj se sa. Ajde, ajde. Da, bat. Sajt negde. Plan za tebe. Tetelik. Kočio, plaža. Pa. Mogu sam. Mit. Mogu sam. Da, dobro, daj mi ace, mogu sam. Double door. Da, desna čoka prozor. Kako će da defa, brat? Neće, neće. Mislim desno prozor. Baš bacio. Mogu sam. Mogu sam, brate. Daj mi samo pušku i molotom mi samo treba. Mogu sam, lovo. Lovo. Napalio se retro. Ajde, ću mapu 3-17. Ajde. Zna neko da da kameru i Heaven? Ja samo trčim, braća. Ajde, da ću ja Heaven. Kapirao sam, ovo ide za mene, ovo radi. Zato donk nabada, brate, zato što nestaje. Pa da. Ha, ide to tamo. Ma može od bilo gde isto, da ću. Mid, prikolo. Tuvo. Alo, izrašao. Pali na sve. Hvala leđa, brzo. Hvatamo smoku. Hvata leđa brzo. Smokujem leđa. A, leđa. Bravo. Vrati. Još jedan ovde. Pušo smok. Kamera. Dva leđa. Kamera. My bad, brate. Gledao sam i tetrik, ali. Ja, bacili su ja nade i mislio sam, brate, da nemaju drugi i kada ono iznenadili su me. I was surprised. Koji aimbot koristiš? Brate, danas su samo razređene ruke malo. Da, likovi su pušovali mid odmah, zamisli. Strop, evo puška. Ona je zgubića. Baš se loše bore za mid, by the way. Baš je šankal. Evo. Lobi. Kalu, znaš da pališ vrata u ulici trk? A, ne. Polčao. Loš moj moli, pazi. Možda bace flash. A, možda oni bace flash, pazi. Misli da li kušao u vrata? Staj, daću drugi moli. Ide drugi moli vrata. Nije. Kušao sam u smogu. Bravo. Možete ako hoćete, rotira lik u temple, idite ako hoćete ka, brad. AWP na B. Nek ostane neko sam u midi. Lik je, iz headshota igra, bavit će se flash mid. Konektor. Konektor. Ok, vidim preko, smoke. Headshot druga lik. Dinkovan u headshotu, brad. Pušao, brate, konektor. Ovo, a beba mi je prazno, beba mi je prazno, pazi. Be prije. Ajde, čekaj. Kom! Čekaj. Kom sniper. A sad, čekajte. Što sam bio? Lagano, ajde. Nema veze, imamo ih. Ne znam, jako sam povodio 67 u 3, brate, lika, malo se ne gubijem. Možeš da daš nekome neke kalu. Ja idem mid fast. Hoćete B brzo, znam onaj smoke za levu stranu brzo da bacim. Aj. Aj. Imam ja smok moli. Ali možda da se čekamo moli, ne? Možemo. Aj. Idemo. KB. Znaš što davaj? Piko. Otišao smog. Stani, vidio nas isi. Nema veze, otišao smog. Boli se, zme mi. Ništa. Stani. Možda pušuje mid. Vjerovatno ispušao ovo B, brate, otoči A. Mogu da flasham. Imam moli se da se stavljamo. A da uđemo na walk? Ajde. 3B, 100%, safe call. Ima malo smoke, ima Marko smoke za leva. Roti reći, moramo makice požoriti, može. A, lik me rotira već. Još jedan tu. Koliko vas, levo? U, loš smoke. Ajmo A, A je čisto ja mislim. Nik je A main, a? Ispred A main, lik. Ajde, širi ga.
Bum! Ubi ga! Bravo! Cetao ja. Može biti ovaj ljav. Samo leđa može biti. Ja gledam. Možda CT spawn pred sebe, evo ga. Temple. Bravo. Bravo. Bravo.